I lijepo za svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu. Znači ljudi, ovo je specijal za 2000 subscribera, ljudi, mnogo vam hvala na tome. Znači, napravio sam najavu za Q&A, to sam htio da napravim kao specijal za 2000 subscribera. Tako da pisali ste pitanja, nije bilo nešto mnogo pitanja, bilo oko 11 pitanja, malo je bilo pitanja. Ali ljudi, odgovorit ćemo i na to, tako da ljudi, prije što krenemo na pitanje i odgovore, obavezno ostavite like na ovaj video. I naravno subscribeujte se na kanal da što prije dođemo do 5000 subscribera, tako da neću puno da dužim, znači bacamo se na pitanja i odgovore. Pitanja i odgovori sa Iketom. Prvo pitanje postavio Marin YouTube. Šta misliš ko će da osvoji Ligu prvaka i može pozdrav? Evo, pozdrav za tebe Marine. Znači Ligu prvaka ja bih rekao da će osvojiti Barcelona, znači ljudi, možda i Liverpool, nemam pojma, ali ja mislim da će Barcelona da osvoji, tako da ljudi, i volio bih da osvoji ponovo Barcelona, tako da bilo bi dobro. Ne navijam za Barcelonu, ali tako da to je bilo dobro. Pitanje postaje Benjamin N. Imaš li curu i koliko imaš godina? Može reklama i poz. Evo, posjetite njegov kanal, link ćete imati u opisu ovog videa jer sam rekao da ću svi koji napišu da žele reklamu i koji napišu usto i pitanje da ću i da ih se reklamiram. Tako da evo i pozdrav za tebe, posjetite naravno njegov kanal. Kaže, imaš li curu? Imao sam, ali trenutno nemam, tako da i koliko imaš godina? Imam 17, u 8 mjesecu, u augustu punim 18 godina, tako da bit će mnogo dobro, znači punoljetan, to će biti mnogo dobro. Mi idemo na sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje je postavio Balkan Eksperiment, znači posjeti njegov kanal i kaže da želi pozdrav, evo pozdrav za tebe Balkanu Eksperimentu. Kaže, ali ti fali Hrvatska? Trenutno sam u Njemačkoj, živim već 2 godine i mislim bio sam u Hrvatskoj još par puta, ali ljudi, dosta mi fali Hrvatska i volio bi da se vratim u Hrvatsku, ali ljudi, što se tiče vam u Njemačkoj nije loše, samo što dosta fali hrvatsko društvo, tako da. Sljedeće pitanje postavio Filip J.T. Koji ti je cilj subscribera na YouTube i moral kaki pozdrav? Evo, pozdrav za tebe Filipe, znači cilj subscribera mi je da dođem do jedno 50.000 subscribera, ponovno će kasnije da još više da raste kanal, tako da ljudi, subscribeujte se na kanal da što prije dođemo do bar 5000 subscribera i naravno podijelite moj kanal sa drugarima. Neka što više dođe da budemo što veći kanal, tako da ljudi, što se tiče subscribera, stvarno raste svaki dan, dobija po 10-15 subscribera na dan i stvarno hvala vam na tome, ali dosta je mala aktivnost što se tiče videa, stvarno malo bude pregleda, tako da ljudi, zamolio bih vas da što više, ako može neko da podijeli videe, da može da izreklamira malo i tako da bio bi mu jako zahvalan. Tako da postavio FIFA player, koji YouTuber ti je uzor na YouTubeu i može pozdrav za tebe FIFA playeru, koji uzor mi je na YouTubeu? Uzor mi je Muđa, znači njega gledam znači od prvog dana kako sam počeo, to gledao sam prije Serbijana, ali Serbijan je odustao, nije ni loš Serbijan, volio bi da se vrati ponovno da snima, znači stvarno bih volio, ali ljudi, mislim da ništa neće biti od toga, nakon da aktivno snima ponovno Minecraft i tako te igrice. Ali Muđa, stvarno, Muđa mi je jedan od najboljih youtubera, to jest je najbolji youtuber i stvarno volio bih da Muđa što više napreduje, da što više dođe do više subscribera, da bar hoće doći do 2-3 milijuna subscribera, to bi bilo jako dobro. Tako da, eto, to mi je jedini YouTuber koji mi je uzor. Sljedeće pitanje postavio Duke, znači zašto ne snimaš češće jer brzo rasteš sa subovima, tako da možeš dogurati više. Hvala Duke na takvom dobrom pitanju. Evo, znači rekao sam u prethodnim pitanjima, kaže zašto ne snimaš češće. Meni ljudi stvarno nije problem da snimam češće, ja mogu svaki dan izbacivati klipove, sad sam svinuo i na ferijama, mogu da izbacim klipove, da izeditujem sve. Dosta malo pregleda ima, znači na klipovima, zavisi što izbacim, ako izbacim neki gameplay, bude stvarno malo dosta pregleda, kad izbacim izbacim na primjer neki, šta ja znam, vlog, sketch ili nešto tako, bude pregleda, izbacim neki tutorial, stvarno ima pregleda, evo na onom smo prešli kako skinuti GTA na kompjuter, znači ima 50.000 pregleda, što vam jako hvala. I ako želite da češće snima, znači podržite ovaj kanal, podržite moj trud i naravno podijelite moj kanal sa vašim drugarima. Sljedeće pitanje postavio Gamer447, koji ti je omiljeni sport? Omiljeni mi je sport nogomet i njega i treniram, znači jako obožavam sport još od malinovog kad sam bio, znači stalno sam trenirao nogomet i jako ga volim, mislim sam neki profi fudbaler, ali se ljudi trudim i stvarno mi je jako dobar sport nogomet i stvarno ga obožavam. Što se tiče drugih sportova,
drugih spotova nemam, što se tiče ono da ih baš volim, jedino možda stolni tenis ili tako nešto, ali nogomet mi je jedan najbolji. Pitanje postavljam mi Hobil. Da li si ikada slomio neku kost? Nisam nikad ništa slomio, jednom sam samo kad sam bio sa društvom, znači bili smo se ljuljali na ljuljačkama još kad sam bio manji i sad smo gledali ko može više da se zaljulja, ko može više da skoči, znači s ljulje dok je u velikoj brzini što se tiče kao ljuljanja. I ja sam onako htio da što više i znači ljudi ja sam tako htio da što više da skočim, znači da želio sam da budem prvi, tako sam jednom onako na ruku pao i stvarno mi je bila jednog tjedan dana bolila ruka, stavljao sam obloge, ali nisam išao kod doktora, ne znam da sam nešto slomio, nemam pojma, ali nisam htio samo da idem kod doktora, tako da jedino eto to, ali ne znam da li sam išta ikad slomio, tako da sljedeće pitanje postavio Amar, imaš li brata ili sestru? Imam trenutno 3 sestre i volio bi da dobijem brata, ali sad imam 3 sestre, znači 2 starije sestre i jednu najmanju sestru. Tako da eto to je to. I hrana i piće postavio Free Fire Europe. Znači omiljena hrana i piće, omiljena hrana što ja znam možda pizza ili tako nešto, pizza u stvari da, i piće mi je Coca-Cola ili tako nešto, eto je gazirani sokovi. I zadnje pitanje postavio Gagi 10, si imao neki seks ili poljubac i koliko godina imaš svi na Gagi 10. Ok, posjeti njegov kanal, link u opisu videa. Znači imao sam poljubac logično, imao sam curu, ali koliko imaš godina imam 17, znači puno 18. To što se tiče ovih pitanja i odgovora, znači nije bilo nešto puno pitanja, ali sam odgovorio što je bilo, tako da ljudi ostavite like na ovaj video, znači mnogo vam još jednom hvala za 2000 subscribera, idemo sada dogurati do 5000 subscribera, tako da ljudi, to bi bilo to, znači like, subscribe, podijelite ovaj video sa vašim prijateljima, a mi se vidimo od nekih narednih klipova, a do tada lijep.